Poštovanje, pozdrav svima. Čuli ste da je presuda bila oslobađajuća. Ja nemam običaj da se zahvaljujem iz razloga što smatram da sve ovo što smo radili i prvenstveno što sa svojom grupom ljudi, prijateljima i braćom radimo, to je odbrana nacionalnih interesa i samim tim smatram da je dužnost svih nas da kao Srba da stanemo u odbrani nacionalnih interesa. Ali ću morati ovom prilikom da se zahvalim pravnom timu, Luki, Marku, Stefanu, Goci i Bošku, zato što su svoj posao odradili i tekako profesionalno i patriotski i zaista sam ih zahvalan na tome. Sve ostalo, ne mogu da vam kažem i da sam zadovoljan i mislim da nemamo razloga za sreću. Iz kog razloga? Mi smo bili uhapšeni zato što je trebao da prođe taj francusko-nemački plan koji se kasnije potpisan u Ohridu dok smo mi bili u zatvoru. I jasna je bila namera da sklone Dejana koji ima uticaj na medije i mene koji ima uticaj na neka dešavanja na ulici, na protestima, da bi to prošlo u miru. A danas jeste, posle godinu i 7 meseci i tortura koju su doživjeli naši prijatelji, naša braća i naše porodice i mi lično, jeste, mi smo oslobođeni, ali Kosovo nam je okupirano. I dalje narod nestaje, srpski sa Kosova i Metohije, i dalje smo iz dana u dan sve dalji od vraćanja Kosova i Metohije u sastav Republike Srbije. Tako da, možda će neko reći da je ovo neki sarkazam, ali ja zaista živim ono što radim i mislim da zaista nemamo razloga za sreću i zadovoljstvo dokle god naš narod pati, dokle god naši nacionalni interesi ugroženi. I ono što ću svima poručiti nadalje, nema predaje. I borit ćemo se i dalje. Da li će ovo dati neki polet? Ni to ne mislim da će nam dati neki polet. Jer nama poleta ne fali. Da se borimo protiv ove izdaje Kosova i Metohije, izdaje koje je načinio režim Aleksandra Vučića i za očuvanje Kosova i Metohije u sastavu Republike Srbije i Srpskog naroda na Kosovo i Metohiji. To je sve što imam da izjavim. Ja bih se isto zahvalio celom našem advokatskom timu, ali bih se zahvalio i svima onima koji su nas pratili na svim ovim procesima, od običnih građana, simpatizeran onim što se bavi Damljan Knežević, gledaoce Srbin Info, kao i onih narodnih poslanika koji su bili ovde od početka do kraja na svim sudskim procesima, a bilo ih je, i hvala im svima. Teo bih samo da poručim dve stvari. Prva stvar, da se isplati biti slobodan i hrabar, to dokazuje i ovo suđenje. Znamo svi u kakvoj državi živimo, a evo, znamo i kroz šta prolazimo i Damjan i ja i mnogi ljudi koji se bore protiv ovog izdajničkog i korumpiranog sistema, ali evo, pokazuje se ipak da se, ako ste slobodni i hrabri, ipak to neko primeti, govorim ne samo o podršci, nego i eto, u pravosudnom sistemu ipak postoje neki ljudi kojima je obraz iznad svega i sude prema zakonu, a ne prema pritisima, kao što neke druge, nažalost, kolege njihove sude. A drugu stvar bih rekao, sad smo svedoci da Aleksandar Vučić, koji je krajem 2022. i početkom 2023. godine ugasio sve srpske institucije na Kosovu i Metohiji, zbog čega smo i mi podržali Srbe sa Kosova kad su došli u Beograd na tom protestu 15. februara, sad je polako gasi jednu po jednu instituciju i celoj državi Srbiji. Zbog takvih stvari, zbog nemara inspekcijskih organa, poginuli su ljudi na pravdi Boga, tako što je kamenje padalo i beton sa neba na njihove glave, a sad imamo da je ukinuta i Skupština Srbije. Umesto da se u budžetu raspravlja kako je trebalo da se raspravlja, oni su to završili za 2 dana, ne znamo kad će nova Skupština biti, umesto da Skupština bude dom narode gde će se odlučivati, gde će narodni predstavnici odlučivati o tom u kom pravcu da ide država Srbija.
Aleksandar Vučić je privatizovao ovu državu kao da je apsolutni monarh, što je niko nije uradio u našoj istoriji. Ni car Dušan, evo, koji piše ovde lepo da se sudi po, ne po njegovim zapovestima, nego po zakonu, nije privatizovao takvu državu kao što je on uradio. Tako da ja obećavam da će Srbin Info, odnosno ja kao novinar, i dalje ostati bastion svetlosti u medijskom svetu i da ćemo dalje informisati narod tome šta se stvarno dešava, a to je da je Aleksandar Vučić i njegov režim prvo su ukinuli srpske institucije na Kosovu i Metohiji, a sad ih ukidaju po celoj Srbiji. Znam da će i Damljan dalje ostati ono što jeste, pravi borac, kao i njegovi preci koji su prvi udarili temelj moderne Srbije pre 200 godina, borac za očuvanje Srbije, očuvanje države Srbije na celoj teritoriji, ali i borac za očuvanje slobode svakog pojedinca, jer to su i moji njegovi preci nam dali zavet da ne odustajemo. Srbija može biti samo jedinstvena i samo slobodna i drugačije ne može da postoje. Danas, 28. novembra 2024. godine, Viši sud u Beogradu je objavio prvostepenu presudu kojom su okrivljeni Damljan Knežević i Dejan Zlatanović oslobođeni od optužbe da su izvršili krivično delo pozivanje na nasilnu promenu ustavnog uređenja u pokušaju. Po dobijanju pisanog otpravka presude, javno tužilaštvo, Više javno tužilaštvo u Beogradu ima pravo da izjavi žalbu, što će oni verovatno učiniti, tako da ovo je, reklo bi se, samo prvo poluvreme koje je rešeno pozitivno u skladu sa očekivanjima odbrane i po našem mišljenju doneta je jedina realna odluka, odluka koja je u skladu sa pravom i u skladu sa dokazima koji su u postupku izvedeni. Sudija je obrazložio kratko presudu, sa čim se mi slažemo apsolutno sa njegovom argumentacijom. Naravno, opširnija argumentacija će biti data u pisanom obliku, u pisanom otpravku presude, na koji će, eto, kao što sam rekao, tužilaštvo imati pravo da izjavi žalbu, mi ćemo imati pravo da izjavimo odgovor na tu žalbu i onda će verovatno konačna odluka biti doneta u drugom stepenu. Prvo poluvreme. Mi smo danas prisustvovali izricanju oslobađajuće presude pred Višim sudom u Beogradu, ali ipak mislim da okrivljeni u ovom predmetu nemaju razloga za zadovoljstvo, pošto ih je tužilaštvo maltretiralo godinama. Ja neću da se osvrćem na predmet, mislim da su kolege advokati uradili odličan posao. Moja funkcija ovde je bila pre svega kontrolne prirode, gde smo ja i koleginica Jelena Pavlović bili neki kontrolni mehanizam kao narodni poslanici da vidimo šta i kako teče ovaj postupak. Sada smo vidjeli da je Viši sud u Beogradu doneo pravednu i pravičnu odluku. Nadamo se da će tako da postupa i u postupcima protiv političara koji su pritvoreni zbog nesreće u Novom Sadu, ali također nadamo se da će, kada bude doneta pravična i pravedna presuda, da tu neće biti oslobađajuće presude. Hvala. Svalite. Gospodine Zlatanoviću, gospodine Kneževiću, hvala vam što ste pokretanjem onih protesta pred drugi briselski sporazum februara 23. godine zaustavili potpisivanje. Inače bi i potpisao da niste podneli žrtvu i pokrenuli narod. To je jedno. I drugo, Vučić se 2019. godine, Aleksandar Vučić u Minhenu, hvalio da je gotovo sve u prvom briselskom sporazumu protiv Ustava. Znači, on se hvali da krši Ustav, a Ustavni sud kaže sve u redu. Dakle, Ustavni sud je u veleizdeji. Da li je moguće da je današnja presuda, u strahu od naroda koji prati Srbin Info i vas, dakle, ne u strahu od cara, nego u strahu od naroda i u strahu da, pošto je počeo da sprovodi i hvali se sprovođenjem drugog briselskog sporazuma, da se vama presudom lošom, nepravedno, ne bi skrenula pažnja na veleizdaju
na koje vi insistirate? Tolika je velika veleizdaja da ne može više ništa da skrene pažnju, ona je očita svakoga dana i opet ponavlja se na celoj teritoriji države Srbije. To je još jedan dokaz svima onima koji su govorili na Kosovo i Metohija, neka prođe Kosovo i Metohija, pa ćemo mi živjeti u normalnoj državi. Ne, ako je ugrožen jedan građanin Srbije, jedna teritorija, jedan kvadratni metar države Srbije, na bilo kom mestu bit će ugrožen u celoj državi. I svaki pojedinac. Povodom drugog pitanja, prvo, hvala na zapažanju. U samoj završnoj reči, ono što sam izjavio jeste da je žalostno to i da smo osramoćeni svi, i ja lično i cela naša generacija i moje generacije 30 ispred i 10 ispod mene, zato što smo dopustili ovo stanje. Ali najviše osramoćena država, da budem precizniji, sudstvo, Ustavni sud i tužilaštvo, zato što smo na ovoj optuženičkoj stolici sedeli Dejan Zlatanović i ja, a ne Aleksandar Vučić. Tako da je to. Oni jesu kršili Ustav. Mi smo optuženi da smo hteli da kršimo Ustav. Da smo pokušali nasilnu prevagu i kršenje Ustava. Mi smo u stvari branili taj Ustav. Što se tiče prvog pitanja, tačnije konstatacije, uradili smo sve što smo mogli. U stvari ne znam da li smo uradili sve što smo mogli. Uradili smo, nešto smo pokušali da uradimo. I ubeđen sam da kad god se nešto uradi, konkretno, za to mora se podnese žrtva. A kada se sve to desi, da ne mogu oni baš 100% da proguraju ono što su hteli. Eto, imamo bar to da taj potpis nije... Ne postoji u okridu, ali kažu da usmenim putem su se dogovorili i da je to valjano na međunarodnom pravu. Opet ponavljam, ja sam 100% ubeđen da smo mi uhapšeni da bi što lakše i što tiše prošao potpisivanje ili usvajanje tog francusko-nemačkog plana u okridu, u okridskom sporazumu. Hvala. To je to. Hvala. Boži Bog, braći i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.